Akciji prikupljanja novca za operaciju Tijane Ognjanović u Houstonu priključila se i Novosadska akademija umetnosti. Zvuci violine, horne, oboe, klarineta i klavira napunili su multimedijalni centar Akademije umetnosti, ispred kog su posetioci mogli da ostave dobrovoljni prilog i na taj način pokažu svoju humanost. Mislim da je pozitivno i da treba više da bude takvih akcija. Meni je jako drago što se ova klub zapravo brzo organizovalo. Stvarno i program što smo napravili i sve, prosto sam ponosna jer u tako kratkom vremenskom periodu ovako nešto, mislim da ćemo pomoći. Koliko država prosto nije tu da obezbedi sredstva, bitno je da mi kao građani prosto prepoznamo tu potrebu i da izađemo u susret ukoliko je to moguće. Osim humanitarnog karaktera, koncert je bio dobra prilika da studenti Departmana za muzičke umetnosti pokažu svoje umeće. Organizatori su odlučili da ne naplaćuju ulaznice, već da svako ostavi onoliko novca koliko je u mogućnosti. Odlučili smo da ne postoje nikakve ulaznice, da ne naplaćujemo, da ne određujemo koliko će ko dati, već smo to jednostavno ostavili da svako da koliko je u mogućnosti, da svako da onoliko koliko osjeća i koliko može na kraju krajeva. Bitno je da svako da po nešto i onda ćemo sigurno skupiti dovoljno da Tijana dobije novo srce. Koliko su studenti i profesori Novosadske akademije umetnosti ozbiljni u nameri da pomognu, pokazuje i to da će u sredu organizovati prodajnu izložbu za Tijanino srce. Novac od ulaznica, koja će koštati 100 dinara, ali i od prodatih umetnina, biće uplaćen na račun 8-godišnje devojčice.